Iz grada Niša dolazi nam Lazar Petrović, koji ima 29 godina i ima drugaricu. I ima brata. Kako se ti zoveš? Nemanović. Kako mi je Nina poznata? Nisam te vidio već par godina. Pa, ima. Tri. Ima tri, da. Brat, je li tako? Brat, Miloš. Miloš, prva si ti, balada. Od uvek sam tvoj, i kad ne izgleda, srcem te vratim, rečima te izgubi. Oči veži, dušom da progleda. Nema vibrato, nego ga pravi mesač. Starog mene da te zaljubim. Ne dam te, u tebi sve je moje najbolje. Ne zaboravi sve one lepe godine. Plamen se na vetru teško zapali. Znaj da čekam te tamo gde smo zastali. Prva si ti, prva si ti dok ima me. Drugi ima jedno za više kajanje. Zauvek moja si, to ne prolazi. I kad sve se pogasi, još si moje svetlo zna. Prva si ti dok ima me. Drugi ima jedno sam više kajanje. Zauvek moja si, to ne prolazi. I kad sve se pogasi, još si moje svetlo znaj, moj sreća kraj. Se Lazar inače bavi pevanje? Da. Nastupa, ima neki bend ili nešto to. Da. Dobro. Sve na prodaju, kaže Saša Lano Matić. Lano meso pored mene, u postelji od bola, na usnama još uvek slova tvoga imena. Neke nepoznate žene, tu oko moga sola, a ja daleko negde s tobom još u mislima. Tamo negde je srce moje, u ponoru tvojih laži, da utehu traži ostalo. Tamo negde sa tobom je moja duša, tebi da ruke pruža, ja sam je poslao. I ove usne i ove ruke nek me imaju, sve što na tebe sećaju, na prodaju. I zrno sreće i grumen tuge meni ostaju, moje stare zablude sve je na prodaju. I ove usne i ove ruke nek me imaju, sve što na tebe sećaju, na prodaju. I zrno sreće i grume tuge meni ostaju, moje stare zablude, da si me volela, a nisi. Bravo, Laki, kažu, ajmo, odmah Sanja. Odmah se kandidati Ozare, čik vide tamo, da, kod šerifa Konjevića. A ovde vidi još jedno, da, od Violete, prema tome, da, potencijalno. Lazar iz Niša. Nice. Petrović, ja još mene ima treba 29 godina. Zatvoriti negde, majke mi. Ja, pazi, gledamo svi ovde, sve komentarišemo, ništa, nešto posebno. Tup, Viki odmah glasi. Ja gledam, vidi, rekao, pala, pala dojava. Ko, iz nije keca dojava. U kec. I još je ko 100% mora da iz njenog grada ili iz dela tu Srbije, 100%. Ma neće ga uzijet, ma neće ga. Evo, sad ćeš da vidiš da si promašila. Jeste poznajete? To će biti samo podrška. Ne, nikad. Ma neće uzijet. Nikad nisam stvarno. Pa zar je toliko loš da mislite da samo mu treba podrška? Dojava pala. Od koga? Kod Violete. Uzijet će ga šerif, brate. Neće Viki, evo garantujem. Jel ga poznaješ? Ne. Prvi put vidim dečka. Jel mu znaš roditelje?
Ma u životu ne... Ali zato babu i deče možda... možda znaš nekog iz backstage-a, dajte mi... Ali mamak je rekao da poznaje... Čekaj, dajte... Brata, evo, Danijel, brata poznaje. A ja, Viki, familija, brat. Dakle, ovde su brat i naša Nišlika Nina Jovanović. Dobro večer svima. Vesi, Nina. Nina je neko zvao iz Niša? Ne, naravno da ne. Nikad. Nikada. Ali stvarno je, ja ne znam šta je s njima. Dojava. Pojma, nemam da je dečko iz Niša. Pa meni kad bi došao rođak, ja bih glasao za njega pa da ništa ne vidi, ni rođak, ni rođak. Tako je, bravo, tako i treba. Ja bi isto tako uradio. Vidi, ni rodni pobratima. To što mi iz Niša dobro pevamo, pa se tako to prepozna. Miki, kaži jeste, dojava i uzimam ga. Pala, dojava. Čekaj, samo polako, Miki, daj ne. Tiho. Miki, da ili ne? Nemoj se smeš. Neću ne. Ne. A što, bre, nemoj sad. Src. Nemoj sad. Nemoj. Src. Sad će plakat. Src. Src. Ja. Ti. Prvi da ljudi u pesmi su šokirani. Nemoj zbog njih. Ja sam baš. Nemoj zbog njih. Znaš šta je interesantno? Nemoj da se primaš, Viki. Ma nisam zbog njih. Čekaj, bre, Jelena. Samo nešto vam kažem. Stalno kukate na kandidate. A uzeli ste 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... Ja već imam kandidata iz Niša. Meni samo nije jedna stvar. Godinama je dresiram i ona se opet i dalje prima na ove fore. A mislila sam dresirana. Kad ona... Ma ko koga dresira? To ne meni govore nešto. Prpa. A dobro, nije važno. Širik će odigrati. Šta se primaš? Ne primam se, imam kandidata. Prpa. Imam kandidata. Dobro. Dobro, evo uzimam ga. Ajde. Pa ne može. Uzi ga. Ne može. Može, može. Ali nisam pa da ga uzem, ali kad su oni rekli prva, ne da nije. Čekaj, je li ugasila Popoviću? Šta je sad? Stiju. Novo pravilo. Ajde, neka uzimam. Nisam ugasila. Yes. Nije ugasila. Nisam ugasila. Nije ugasila. Vidit će se na snimku, ispaše. Pod pritiskom je. Evo, ja sam samo šal. Ishitreno. Čekajte polako. Šerife, daj li ne? Ne. Naravno. Ne može, Viki, ovo je neregularno. Ja ga uzavim. Zašto da ne može? Ovde se u grandu neregularnosti lako potrebno. A, ti si baš regularan, ceo dan. Is Excel Cat. Is Excel Cat. Ovo je stvarno... Dobro, ništa. Pa ja. Lazare, ajde, Violeta, uzimam Lazare. Da. Lazare, ajde, žino. Ovo je bilo 95. minutu, da znaš. Ovo je u prečku, pa na gol liniju, ali malo ušlo gol. Zdravo, doviđenja. I nije samo do Violete, nego je i Saša to aminovao, tako da... Pustite isplatu, pustite isplatu. Pustite, pustite isplatu.